Sve su lagali. Ana Korać i David Dragojević se trude da u zadruzi čuvaju svoje veze, učini se da su njih dvoje toliko ljubomorni na bivše ljubavi da idu do te krajnosti da negiraju svoje bivše veze. Tako je Ana porekla da je bila u vezi sa Stefanom Karićem. U razgovoru sa Milanom Miloševićem ona kao i uvek nije rekla ništa konkretno u svojoj vezi sa Davidom. Ona je progovorila o sitnicama koje joj smeti u vezi sa Davidom. Pričam u sobi, on kaže da mogu da radim sve i da njemu ništa ne smeta. Onda dođe taj crni sto, kada me drugi napadnu, on me kao odbrni pred svima i na kraju se okrene prema meni, napadne me, stalno menja mišljenje. Rekla je ona, Milan je rekao da mu se čini kao da David kontroliše. Mene niko ne može da kontroliše, ja sam takva. Zbog njega sam promenila neke stvari za koje mi je rekao da mu smetio, rekla je Ana. Deluje kao da trče za tobom, kaže da ti nešto nisi rekla, postoji klip da si rekla, rekao je Milan, ali Ana je nastavila da brani Davida. Odmah nakon toga Dušica Jakovljević saopštila da se oglasio Stefanov otac Osman i da je potvrdio da je Ana bila u vezi sa Stefanom. Stefanov otac Osman Karić oglasio se i potvrdio da su Ana i Stefan bili u vezi, izjavila je Dušica.